Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Pratite emisiju Glas zdravlja. Moja današnja gošća je Verica Đokić, ona je nutricionista, stručnjak kvantne medicine i homeopatije. Dobar dan, dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Dobar dan, bolje vas našla. Pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Dugo smo razmišljale koja tema bi bila onako dobra, mnogo je tema o kojima treba govoriti, međutim post je možda najvažniji, pa stoga hajde da nekako objasnimo ljudima. Često kažemo, evo postićemo i tad ćemo pročistiti svoj organizam, pa i to bude jedan od razloga, ili smršat ćemo tako što ćemo postiti. Šta je tu zapravo istina? Šta je... Nas dve zaista uvek imamo puno zanimljivih tema, a svakako je post sada trenutno najaktuelnija tema. Takođe treba reći da mi sada ulazimo u poslednju nedelju ovog vaskršnjeg posta, koji se zapravo i smatra negde najrigoroznijim, i to je nedelja posta na vodi. Pa eto, možda da krenemo od toga, pošto se mnoga pitanja i u ordinaciji postavljaju upravo u tom smislu, da li sme svako da posti na vodi, da li je post na vodi dozvoljen bolesnicima, trudnicama, sportistima, deci i tako dalje, da li može biti štetan i slično. Tako da mi je drago da imamo sad nas dve ovu priliku da malo damo odgovore na sva ta pitanja koje ste tako lepo započeli. Post na vodi jeste po nekoj svojoj definiciji, da kažemo, rigorozan. Međutim, znate, i ta njegova definicija se veoma lako demantuje sa viškom informacija, odnosno sa dovoljno informacija. Jer kada mi znamo na koji način sve možemo da iskoristimo benefite namirnica koje nam daje ovogodišnje doba, onda post na vodi nimalo ne mora da bude deficitaran i apsolutno može biti preporučljiv i dobar za svakoga. Nije, znate, uzalud nijedan post stavljen u neko određeno doba godine, pa tako ni ovaj post nije uzalud niti slučajno stavljen baš u jesenje doba kada imamo te neke plodove koje nam mogu itekako pomoći oko posta na vodi. Kod posta na vodi je najbitnije da se sklonimo od onih stvari koje nam prvi padu na pamet, hleb neki na vodi, pečen sa nekim ajvarom, kuvani krompir, lonac pun kuvanog povrća i tako dalje. To je preporučljivo ili ne? To su najčešći načini na koji se posti ovde kod nas na vodi, pa neki makarone bez jaja, pa se onda to tako kuva po ceo dan. To, znate, nije niti nutritivno izbalansirano, niti kalorijski ipak dovoljno da mi bez teškoća preguramo ovaj današnji dan. Post na vodi uvek treba da sadrži neka tri različita konceptualna obroka. Pa bi onda taj prvi trebao da se sastoji od potopljenih nekih žitarica sa suvim ili svežim voćem, sa obiljem lana, na primjer, tu. I tu možemo ubaciti biljno mleko koje u sebi, u stvari po svojim sastojcima, jeste posto na vodi. Moja preporuka su svakako, imamo pirničano, heljdino, sojino, ko šta voli. Kada potopimo ove žitarice sa tim orašastim plodovima i stavimo ovo mleko i malo suvog voća, mi dobijamo jedan zaista ukusan i zdrav doručak. One ko voli da doručkuje malo drugačije, u ovu masu se može ubaciti neko brašno, zgusnuti i ispeći, i dobit će se neki mafin i vrlo ukusni. To bi, na primjer, mogao da bude doručak posta na vodi. Pazite kako to zvuči dobro. Kolika je tu ta nutritivna vrednost? To često začujemo tako, jel da? Ne bismo trebali tim da se opterećemo. To je važno reći. To je, znate, jedan nivo nutricionizma koje bismo trebali da prevaziđemo. Ipak je ovo sadašnje doba nama doprinelo da mi prevazilazimo neke druge stvari, pojam lepog, pojam mode i tako dalje, gde se stvari posmatraju drugačije, kombinuje se crveno i roze, crveno i narandžasto, zeleno i plavo, primjera radi, pa onda malo da damo i dubine i malo više smisla toj ishrani, naročito zato što je hrana mnogo drugačija nego onda kada su te nutritivne vrednosti imale smisla. Dakle, slobodno doručkujte onoliko koliko vam je potrebno jednog ovakvog savršenog doručka. Ipak to treba da nas drži do ručka. U pauzi ćemo imati neku voćku po afinitetu, po želji. Najbolje bi bilo nešto sezonsko i sa našeg podneblja. Ipak post je negde povratak dosluh sa svojom tradicijom, što rekao ste lepo. Onda bi ručak trebao da izgleda ipak malo drugačije nutritivno, i on bi trebao da se sastoji od
kuvane mahunarke, bilo da je to grašak, boranija, izbjegavat ćemo pasulj, pomenut ću ga malo nešto kasnije, sočivo na primjer, i onda kada skuvamo tu mahunarku, onda ćemo napraviti preliv od orašastih plodova. Na primjer od indijskog oraha, gde ćemo baciti malo aleve paprike, primjer radi, i onda ćemo preliti to naše povrće. Umjesto zaprške, jel? Tako je. Dobro, tako je. Možda zanimljivo zvuči. Da, i onda ćemo uz to, na primjer, pojesti veliku porciju sveže salate. Vi sad negde kad do sada, evo sad proanalizirate ovaj dan, sigurno nećete biti gladni. Dakle, potpuno je to drugačije nešto nego ako ja u cepter loncu skuvam svo povrće koje imam u kući, pa po cijel dan jedem nešto kuvano, pa posle sat vremena sam glada. Nikad taj kraj dana da dođe. Onda bismo negde kao tu drugu užinu trebali da imamo ipak nešto čokoladno i slatko, pa nešto malo da se dovijemo u tom smislu, pa da kažemo da to može biti topli kakao koji će se sastojati od žutog šećera, na primjer, ili smeđeg. Dakle, nikakvi zaslađivači, nema potrebe za tim, oni imaju više štete nego koristi. Neki kakao, organski, za onog ko to može da priušti, nije velika razlika u cijeni. Ta cijena se zapravo niveliše količinom koju stavljamo. Organsko kakao uvek stavljamo 3 puta manje. Ali eto, nije loše ni da to pomenemo. Onda ćemo opet staviti neko biljino mleko i može to slobodno da bude i gusto i onoliko čokoladno i slatko koliko nam prija. U nekoj drugoj opciji možemo napraviti čokoladne kuglice tako što ćemo pomešati urme, malo tahinija i staviti kakao prah, napraviti kuglice. U trećoj varijanti možemo napraviti jedan imuno čokoladni booster koji ćemo napraviti mešanjem tahinija, pola ceđenog limuna, malo kakao i organskog meda. Dakle, bitno je, ako nismo sigurni u poreklo meda, bolje da stavimo urmu. I onda ćemo da imamo taj deo dana, oko 5 sati, da se zaista zasladimo. Kafe se mogu piti također sa biljnim mlekom, to je potpuno u redu. I onda za večeru treba da imamo jednu poziciju ipak na bazi salate, gde će nam izdominirati sveže povrće, koje ćemo opet obilno zaliti sa nekim prelivom od orašastih plodova. I sa tim nekim, znate, konceptom mi smo savršeno pokrili sve ono što nam može sve ono što nam je potrebno toku jednog dana. Negde pred spavanje ili 2 sata posle večere napravimo lep šejk od jabuke, malo šargarepe, stavimo puno tog mleka da taj šejkić ima neki svoj ukus, pola banane i onda lepo, lagano dočekamo kraj jednog dana. Neverovatno, ali ovo je bio jedan dan posta na vodi. Da, baš zvuči neverovatno, ali čini mi se da i tu malo grešimo, ili smo možda lenji, poznajem i ljude koji poste pa i tu tamo traže posne slatkiše, recimo. A ovdje smo imali jedan obrok, ne znam, žitarice, pa smo imali čak i kolače, jel tako, kuvano jelo i sve to u jednom danu, da ne pričamo o tome da nismo gladni, pretpostavljam, ni u jednom momentu. Apsolutno nismo, niti smo željni bilo čega, nemamo uopšte osjećaj da je to post. A zapravo se držimo njegovih elementarnih principa. Elementarni principi posta su čista hrana, jasna hrana. Znači, jedem sada žitarice sa orašastim plodovima, pa mahunarku sa orašastim plodovima, ne imitiram postna jela. Znate, ne imitiram postnu tortu, postnu sarmu, postno ne znam šta. Nema potrebe, to nije post. Post je čisto. Mi smo skloni da pravimo čak i postnu rusku salatu. Postna ruska salata. I to je imitiranje u stvari. Jeste, to je stvarno odlazak od poente. Jer mi u toku tog posta, ako već neko ulazi u taj post da bi pročistio svoj organizam, onda treba da se drži ovako nekih pravila. A pa se, kao što rekao, ovo je bio post na vodi. A zamislite tek post na ulju, kako to može da izgleda. I generalno, odlazak na post da bismo mi smršali ili očistili organizam nije pravi povod. Znate, koliko god da to nekome zvuči sad možda u ovom trenutku neprijemčivo, ali zaista nije pravi povod. To doba posta je doba vraćanja sebi, znate, vraćanja sebi. Imate taj zimski post koji je terao ljude u kuće, on se uvek, taj zimski božićni post, tada je dan bio kraći, malo se radilo na njivi i onda su ljudi bili primorani da budu u kućama, da budu sami sa sobom, da malo razmišljaju, da malo promišljaju, da razmišljaju planovima za tu svoju zemlju, primjera radi za sljedeću godinu, da malo porazgovaraju sa sobom i tako dalje.
I to je uvek, svaki post ima taj jedan najbitniji moment vraćanja sebi. Dakle, nije vraćanje sebi ako ja hoću da smršam. Vraćanje sebi je ako ja shvatim zašto sam se ugojio. Ako iz te percepcije, iz te perspektive ja poželim da promenim nešto na sebi, pa mi onda ovaj post dođe kao jedan dobar način, kao jedna dodatna stimulacija da kroz neku veru ili religiju ojačam tu svoju volju da promenim nešto u ishrani. Ali post itekako ume da ugoji, post itekako ume da nas natera da unosimo veću količinu onih namirnica koje nama apsolutno ne odgovaraju. Postna hrana, ukoliko se ne bira kako treba, itekako zna da pravi zastoje u crevima, metaboličke zastoje, usporavanje metabolizma, ispuštanje raspoloženja. Ja to ovo na početku što smo pomenuli, hleb, yes, krompir, je li tako, tako dobro? A upravo to nam je tako možda nekako najlakše, ajde da ne budem gladan, poješću malo hleba. Je li to post na silu na neki način? Kad samo eto tako jedemo nešto da ne bismo bili gladni, da ne padnemo što se kaže i onda na neki način i silimo sebe i ne radimo to od srca. Pa da, kao ako bi se udala da bi se udala ne iz ljubavi. Mm-hmm. Ne razumete, maši se poenta potpuno. Da, pa dobro, to je važno reći ljudima, jer ne znam sada vi kako je vaše okruženje, ali prosto zaista srećem ljude koji kao, jao, postim, nije mi ni do čega. Možda ne baš tim rečima, ali kao niti idem gde zato što ne mogu da odolim iskušenjima i tako dalje, onda sa tim u vezi da, ta priča to, možda to i nije dobra. Post, to da, nije da, post, to je pokušaj nečega. Lepo je to, čovjek želi sebi da pomogne, traži svoje načine i sve to ima prostora da se kaže jedno bravo. Ali to sada što ste rekli zaista nije post. Čuju se naravno takve rečenice i možda malo više one rečenice ne razumem, postila sam 40 dana, ništa nisam smršala. Tako da, jel to očekuju žene? Pa očekuju, apsolutno. I onda znate, se događa to da nepravedno optužimo ili post ili koncept postne hrane i tako dalje. A zapravo treba da optužimo nedostatak informacije. Jer uvek kada imamo dovoljne informacije, postižemo apsolutno ono što želimo. Dobro, zato ste vi danas tu da nam nešto i pojasnite. Sa tim u vezi, ko ne treba da posti na vodi, recimo? Jel postoje ljudi koji ne treba da se pridržavaju ovog posta ili ne? Uopšte nema pravila. Samo je stvar u tome da kod nekih bolesnika je zaista neophodno da taj post na vodi bude stručno vođen i stručno urađen kako ne bi došlo do deficita nutritivnih. I to je jedina razlika. Inače, post na vodi mogu da sprovode i sprovode u mojoj praksi i anoreksičari, dakle ljudi koji treba da dobiju na telesnoj masi sa nekim poremećajima ishrane i tako dalje, koji sad to doživljavaju kao jedan novi nivo rada na sebi i tako dalje, da ne ulazimo sada u to, bit će nekada možda i to jedna od naših tema. Dakle, hoću da kažem da čak ni osobe koje treba da dobijaju na telesnoj masi, deca koje treba da se razvijaju, trudnice koje treba da budu zdrave, to su sve segmenti stanovništva koji itekako mogu da poste na vodi. Čak i profesionalni sportisti mogu da poste na vodi, ali je neophodno da poseduju širinu informacija o namirnicama koje mogu da koriste, o različitim načinima na koje one mogu da se koriste, pa onda nadalje. Jo, vi to ne volite, to kad kažete, ne volim to dosadno što je onako po tim nekim jelovnicima, uvek date neki dobar savjet i raširite vidike, čini mi se, po pitanju tog kulinarstva, čak i neko ko možda nije zainteresovan toliko za kuvanje, kad vi to tako ispričate kako može da bude egzotično, zanimljivo i verujem i ukusno. I sve se sprema za 15 minuta i može da sjede 2 do 3 dana, ako nemam vremena. Znači, spremim sebi za 3 dana. 3 dana imam ručak, pa svaki treći dan ako treba da izvojim 15 minuta za kuvanje, već mi onda sve to deluje prijemčivo, deluje mi realno. Mm-hmm. A šta kažu žene? Jel dođu pa kažu dajte mi neki što jednostavniji jelovnik ili su sada već onako u redu sa tim da prihvate nešto drugačije? Pa dobro da vam kažem, moj rad je zaista
potpuno individualan i što se tiče izrade jelovnika, to je jedna od poslednjih faza u našoj zajedničkoj saradnji i ja dok radim jelovnike za svaku osobu, ja nju imam u glavi. Ceo taj naš razgovor o tome kako izgleda njihov život, ja njih na neki način zamislim koliko oni imaju vremena sad odvoje za to čime se bave, da li imaju neku decu i tako dalje. I onda u skladu sa tim, kroz njihov osjećaj, njihov doživljaj, njihovog života i onoliko koliko one mogu vremena realno da daju tom kuvanju i naravno uz te upitnike šta vole, šta ne vole i tako dalje, onda nastaje, da kažemo, magija tih njihovih jelovnika koji stvarno su raznoliki i svi uživaju. Što se tiče različitih ukusa, dogovaramo se. Nema tu šta, onoliko koliko su oni raspoloženi i prijemčivi da ubacujemo nove namirnice, njihovom dinamikom ubacujemo. Ako požele da malo zastanemo sa tim, u redu zastanemo. Najbitnije je to što mi konstantno komuniciramo. Nema to, vidimo se na kontroli za mjesec dana. Kakva kontrola za mjesec dana? Stvarno? Rad sa ljudima je komunikacija, tu smo. Nalazimo se na Viberu, tu sam uvek kada trebam, kad ne trebam šta ću, kako da vam kažem, ali kada je bitno, ako tada ne mogu da odgovorim u trenutku na neko pitanje, pa onda stvarno rad sa ljudima nema smisla, onda ja ne bi trebala da radim sa ljudima. Ono što mi je reč, tačnije rečenica, kaže, to je posljednja u nizu stvari koje uradimo kada mi dođe neko. Čekajte, svi mislimo, dođemo kod nutricioniste, dobar dan, koja ste krvna grupa, šta volite, šta ne volite i dobit ćete jelovnik na mail. A kako sad posljednja stvar? Šta, o čemu sve razgovarati? Zašto je sve to toliko važno? I stil života, pretpostavljam misli, problemi, posao kojim se bavimo. Ajde sad vi možete da nastavite niz, šta je sve važno? Da, pa dobro, zato što mi u stvari sa tim našim viškom kilograma ili manjkom kilograma samo u stvari manifestujemo jedan određeni životni disbalans. Životni disbalans znači disbalans sa sobom i sa ovim svojim životom koji sam ja izgradila na neki određeni način ili pristala na njega. Tako da kada počinjemo razgovor na ishrani, prva stvar o kojoj se potrudimo jeste da saznamo kako smo se našli na tom mestu, da unosimo više hrane nego što nam je realno potrebno, da nam ta hrana bude zamena za sve ono što nismo uspeli da stvorimo za sebe u sebi i u ovom svom životu. I da onda zajedno kroz tu neku prvobitnu nameru da promenimo uzroke, da onda ćemo lako rešavati hranu, onda nećemo imati jojo efekat jer nema više gde da se vraćam. Ja menjam taj osjećaj koji me je vodio da se disbalansirano hranim, a onda i da disbalansirano izgledam. Tako da je tu sam jelovnik veoma mali procenat cijele te priče. Kao što je ishrana, kao što je kalorija, manji deo priče o ishrani. Ne postoji moment kada ja ne mogu da se iskontrolišem da nešto pojedem. Razumete? To znači da za mene ova hrana ima neku određenu funkciju. Ima neku određenu funkciju koju sam ja njoj dala. Neko ekstremno zadovoljstvo. Neku funkciju koju hrani realno ne pripada. Jer ja ako sam u redu sa sobom, ja nemam takav odnos prema hrani. Ja ću da kažem sebi, aha, ovo mi se jede, dobro, uzet ću onoliko koliko mi se jede. Ovo mi se jednostavno ne jede. Kako da vam kažem, to neodoljevanje hrani je pokazatelj da treba da porazmislimo o mnogim segmentima svog života. Još jedna vrlo važna stvar. Sloboda je svakom čoveku potrebna. U svakom smislu. Sloboda je deo ljudske prirode. I svaka pomisao na kavezu u ovom životu će kod nas delovati poput neke opruge koje nas stišće pa ćemo na nekoj drugoj strani da budemo ekstremni. Isto tako i kada govorimo o hrani, ona treba nama da odgovara, ona nama treba da prija, ona treba za nas da čini sve dobro. Ali mi imamo pravo na slobodu da volimo da pojedemo nekada nešto što za nas ne čini dobro. I sad da to malo razjasnimo. Jako volim da jedem sladoled, a znam da on za mene ne čini dobro. Malo sad da uđemo tu, da uđemo u to pitanje. Da li je za mene dobro nešto što me čini srećnom u nekom trenutku? Pa naravno da jeste. Dobro. Ali samo
kada unosim u određenoj meri, da to stvarno za mene čini srećnom. Ja ću biti srećna ako ja imam jedan slobodan dan nedeljno, kada jedem sve ono što volim i tako dalje, što me suštinski čini srećnom. Ali već ako ja počnem da preterujem sa tim i te stvari koje volim, me više ne čini srećnom. Jer ja sad počinjem da se osjećam kao neko ko ne ume da se kontroliše, osjeća krivicu. I tu više niti ima užitka u toj hrani, niti ima sreće. Znači, sloboda u svemu treba da postoji. Ali ona je sloboda samo onda dok ima meru i dok ima smisao. Kada počnemo da je zloupotrebljavamo, ona postaje ropstvo. Tanka je granica između toga kada je sloboda sloboda, a kada postajemo njen rob. Rob prevelike slobode. Ali često imamo običaj da postanemo upravo robovi, pa eto, ja sam pomenula i te kalorije, pa žene to sve tako gledaju, mere, danas sam ovoliko. Gluposti, to evo. To su sve gluposti, vrlo teške gluposti. Nažalost, one su mnogo, mnogo daleko od suštinskog rešavanja tog problema. Ja ću brojati kalorije 15 dana, 30 dana, nije važno, unositi 1000 kalorija dnevno, iako mi je potrebno realno 1500, navodim primere do kojih zaista ne držim, ali onog trenutka kada ja počnem da unosim ponovo 1500 kalorija dnevno, ja ću ponovo da nadoknadim sve ono što sam izgubila. Znači, namučila sam se, odricala sam se, zavarala sam samu sebe nekim privremenim rezultatima i na kraju, kada mi se sve to vratilo, osjećam istu tu dimenziju samo negativnih osjećanja. I ljuta sam, i besna sam, i energetski istrošena, i na kraju se osjećam besmisleno i onda dignem ruke od sebe i kažem, e pa dobro, ja ću sad da prihvatim, ja volim da jedem, volim da sam debela i ja ću to sad da prihvatim i barem ću da živim sa tim u skladu. To je sve potpuno, znate, nema to uopšte nikakve veze sa onim šta je hrana zaista. Hrana je uvek deo našeg balansa i direktno ogledalo našeg karaktera. Nema ni malo odstupanja. Dobro. Ni u jednom pikselu. A jel verujete da postoje ljudi koji imaju više kilograma i u redu su sa tim, ne osjećaju se loše? Ili mislite da uvek mora da postoji ono nešto iza, pa da kažu, možda deluju nama tako i dobro prikrivaju to da im ne smeta? Ne verujem, znate, u to. Ne, jel? Ne verujem u to, ali verujem da postoje ljudi koji sada kad ovo budu čuli bi rekli, ma ne moguće, ja stvarno nemam nikakav problem. Znate, to su različiti odbrambeni mehanizmi koje treba da poštujemo. Jer su ti ljudi izgradili te neke odbrambene mehanizme zbog različitih razloga. Čovjek se drži viška kilograma iz brojnih razloga. Zato što nema manjak samopouzdanja da privuče pažnju. Ili zato što se boji više neuspeha. Ili zato što ne može da reši probleme sa sobom koje kompenzuje sa hranom. I niz tako nekih drugih stvari koje su njemu životno bitne ako je on povezuje sa hranom. Znači, nisu to kao samo kilogrami kao kilogrami, nego sve ono što mi povezujemo sa njim. Jer ako ja kažem, ja imam višak od 15 kilograma i to me uopšte ne kuči u tome da imam dovoljno samopouzdanja, to nije istina. Ali ako to tako vežem na taj svoj način, ja sutradan sebe i blokiram, znači onda je to ova rečenica jednako. Ako ja krenem da vršavim, to će značiti da sad nisam imala samopouzdanja, a to ja neću da dozvolim kao nešto sam. Razumete, postajemo robovi toga, ali opet hoću da vam kažem da na sva ova pitanja koja mi na ovaj način potežemo su zaista duboka. I svaki čovjek ima unutar ovih naših rečenica svoju priču koja ide dosta duboko. I ne bi bilo loše da se zapita. Potpuno je u redu ako ne može sam da dosegne šta je, ali je dobro da se zapita. Jer nema osobe koja može da prihvati nezadovoljstvo sopstvenim tijelom. Pa ali zašto bi to prihvatio bilo ko i sebe slagao da je tako sreća? On je kapitulirao. Razumete? A sad zašto to neko uradi, to su opet neke priče koje vrlo često nisu ni malo lake.
treba ih razumeti. To je onaj prvi deo razgovora kad se dođe kod vas, jel? Apsolutno. Pa onda idemo na jelovnike. Apsolutno. I jelovnik dobijemo na kraju, pretpostavljam. Apsolutno. Prožimamo se. Da. Kako kod koga. Kako kod koga, kako da, kod da. Kako kod koga. Mm-hmm. Kod nekoga možemo odmah da uvrsimo ishranu, a neko treba da shvati suštinski ovo što mi sada pričamo i da tek onda počne da doživljava tu promenu ishrane na pravi način. Da ona u njemu odjekuje baš onako kako treba u trenutku dok smo radili za njega to. Koliko nam brojevi, odnosno datumi, odmažu da uspemo u nečemu? 1. maja imam svadbu, moram do svadbe da smršam 5 kg. 16. jula idem na more i moram dok ne odem na more da skinem 7 kg. Koliko nam ti rokovi, i što se smete, jel nam odmažu? Kako da vam kažem, besmisleno je to. Ima to negde smisla ovako kad mi površno gledamo, ali je to suštinski besmisleno, jer mi posle tog datuma šta ćemo mi onda? Šta radim onda posle tog datuma? Posle tog datuma onda sednem pa jedem. Radila ja dugo za jednu kliniku koja se bavila liposukcijom i sad uvek se tu dešavaju neke metaboličke pripreme, neke psihoemocionalne pripreme za celu tu proceduru. I jednom prilikom jedna pacijentkinja od 24 godine sa 136 kg lepa kao lutka. Ali ne shvatate, dakle kao lutka, da čovjek je vajao takve crte lica prosto. I sad mi smo sad ušli u taj neki prvi naš razgovor gde sad mi nju obaveštavamo da ona lagano do liposukcije treba lagano da priprema svoj organizam i to je sad već jedna određena dijetoterapija gde se organizam priprema i tako dalje. I ona me ovako sluša, kaže, molim? Pa kaže, pa ja sam uzela 7 dana slobodnih pred liposukciju da jedem. Jaj. Razumete? To je sličan odgovor na ovo pitanje za datumima. Nema to nikakve funkcije. Kao kad bih rekla sebi, ja sad treba da budem zdrava, da bi ne znam nešto, pa posle šta bude. Ne možemo tako da se igramo sa svojim telom. Jer to telo nama nešto govori. Taj jojo efekat je najsavršeniji mehanizam našeg tela. Ljudi ga mrze, ljute se na njega, govore da je nikakav, proklinju ga i tako dalje. Ali jojo efekat je jedan predivan dosuh, naš unutrašnji dosuh sa nama, koji kaže čekaj, zapitaj se. Dobro da ga... Zapitaj se. Da ga zašto pogledamo se sa druge strane, jel malo? Tako je. Mm-hmm. Tako je, jer on nam ne dozvoljava da nam površno prođu stvari. On nam govori to što si razlog zbog čega se prvi put dobio više kilograma i dalje postoji. U čemu je problem? Pogledaj ga. Gledaš mene, ja ti pokazujem, ja sam onaj putokaz, da ti pokaže, vidi, treba da radiš nešto drugo. Znači, ne ideš na dijetu. Ne dozvoljavam ti to. Pogledaj u ovo nešto drugo, nešto malo bitnije. Što nije baš, što je malo komplikovanije od dijete. Ali isto tako, koliko je komplikovanije, toliko nam recipročno daje mnogo više životnih blagodeti. Dobra linija je samo jedna od njih. To čak i da želimo da izbjegnemo, ne bismo mogli. I kad smo u balansu, moramo izgledati dobro. Čak i da ne želimo. Da. Ali evo da nekako ovu priču prenesemo na ono što sledi, a to je Uskrs. Jaja koja ćemo pojesti u tolikoj količini, pretpostavljam, ne znam. Kako vi, ja sam, sećam se jedne vaše rečenice, nemam neki odnos prema jajima, je li tako? Tako ste nešto tako rekli je. Da nešto... Baš sam tako rekla. Baš tako, onda sam dobro zapamtila. Pa me zanima sada, da li tu nekako treba napraviti neki balans? Kako ih konzumirati? Od 3 dana ih držimo, pa onda pravimo neke salate od njih da ne bismo bacali i tako dalje i tako dalje. Hajmo sad onako redom. Pa ja se i dalje držim te rečenice. Nemam baš takav neki odnos prema tim jajima, ali imam prema Uskrsu, iskreno. Uskrs je jedan predivan praznik i on sa sobom nosi i radost proleća i svega onoga što simbolizuje. Naravno, uz poštovanje prema gledaocima vašim svih veroispovesti.
Što se tiče jaja, ne treba svaka kategorija stanovništva da ih jede u određeno vreme i na identičan način. I to sada zavisi od nekih brojnih faktora. Dakle, za neku mušku populaciju, za populaciju koja puno trenira ili se fizički dosta troši, kuvana jaja jesu dobar izbor za doručak. I onda bi tada trebalo da izbjegavamo hleb, na primjer, onda bismo trebali da tada kombinujemo ili nešto suhomesno, to pretpostavljam da će biti tog nekog mezea spremljenog, sir, kuvana jaja, suhomesna to, neka sveža salata, doručak. Dobro. Za neku drugu kategoriju stanovništva kao što su na primjer dame, pre će nam kuvana jaja biti dobra za ručak i za večeru. Ako ih jedemo za ručak, onda ćemo da konzumiramo žumanca. Ako ih jedemo za večeru, onda ćemo ipak žumanca da izbacimo i da nam onda večera bude samo na bazi belanaca. Što se tiče ručka i kuvanih jaja, uvek je dobro da imamo topo prilog. Znači, stavim dva kuvana jaja i spanać koji ćemo praviti bez zaprške, mleka i svega ostalog, nego jednostavno prodam tamo luk ko voli, stavimo veću porciju spanaća i malo biljnog mleka. Dobro. Sasvim divan recept, veoma jednostavan. A što je to bitno da to bude topo obrok? Da, to malo, što je ručak? Da napravimo malo neki nutritivni red i mir i harmoniju. I onda da kažemo da za ručak uz takuvana jaja imamo neki topli prilog koji će nam zaokružiti taj obrok. Uz to uvek možemo imati salatu, pre toga uvek možemo imati neku lepu laganu supu od povrća i prosa ili povrća i kinoe i tako dalje. A onda za večeru možemo da imamo salatu na bazi kuvanih belanaca koju ćemo opet iskoristiti da napravimo neki lep preliv, na primjer od tofu sira ili dimljenog tofu sira sa maslinama i da onda opet dobijemo nešto raznoliko. I onda kad pogledamo te tri varijante, opet su drugačiji ukusi. Dame koje bi ovako ručale i večerale ne treba da doručkuju kuvana jaja, one treba da se drže nekih malo drugačijih doručkova. Pa eto, praznik je, može biti neka tradicionalna proja ili neki mafini od batata ili mafini od bundeve, ima toga. Meni se sviđa kod vas što vi niste onako mnogo strogi, pa često i pominjete to, jede se čokoladica, pa pojedi tu čokoladicu, vi ne jedete meso, je li tako? Ne. Ne pravite često ustupke, ali rekli ste mi kad bi mi se prijelo, ja bih pojela. Ne bih ono sada nešto. Je li to važno reći ljudima da ne moramo pošto poto da budemo uplašeni od nekih svojih odluka? Sad možda nema veze konkretno sa hranom ovo, ali na neki način možda ima. Vidim da dopalo vam se pitanje. Da, izuzetno. Kao sva vaša u ostalom. Hvala. Pa da, u principu prvi deo ovog vašeg pitanja koji se odnosio na to kao strogoću prilikom pripreme jelovnika, kad me pitaju koliko da stavim, pa koga briga? Bitno je kako kombinujemo, jer to metabolički mora da ima smisla. Čim smo vam stavili ovu i ovu kombinaciju za vaš obrok, na osnovu svega onoga što smo videli kroz te kvantne analize i tako dalje, dakle, pojedi koliko želiš da pojedeš. Čekajte, je li ona sada 240 grama, to... To nema nikakve veze. Nema. To će da se menja. Mi ako ulazimo u jedan postupak promene ishrane, mi moramo da malo verujemo u tom svom organizmu, moramo malo da ga pratimo i da ispoštujemo. Ako ja već prelazim sa neke dramatične ishrane na nešto malo drugačije, pa je bar da pustim tu količinu da ona mi bude slobodniji deo. Redukovat će nju vremenom naš organizam, ali moram negde malo da dišem. I neću da merim, nego ću da kažem veličina šolja ili nečega ili dve šake. Čini ću se ja sad da držim vagicu, mericu, nema potrebe, to treba da bude životna ishrana. Životna fora moje ishrane, koja ne treba da robuje nijednoj toj tabeli koju sam u redu učila, ali sam džabe učila, prezirem svaku od njih. Potpuno su, nemaju veze sa čovekom, a kamoli sa čovečijom dušom. Tako da te stvari nisu važne. Dakle, znamo, ručak treba da se stoji od toga i toga i toga, damo naravno okvirnu neku količinu da bi čovek imao svest neku generalno tome, ali staviš malo više ili pojedeš malo manje, koga briga? Uopšte nije bitno. I tvoj organizam danas ima svoj ritam u skladu sa ovim današnjim danom, u skladu sa načinom na koji ti je ovo jutro počelo. I to treba pratiti.
čokoladica, naravno. Uvek postoji ta jedna pozicija nekdo oko 5 sati koja je stvarno zahvalna da pojedemo nešto slatko jer nam se tada luči poslednja porcija prirodne energije. Dakle, prirodno nam pada energija i tada nam se traži nešto slatko. Većini ljudi negde ako malo pitate, oko 5 sati se pije kafa najčešće. Dobro. Ako se sećate. Jeste. Ako negde evocirate. Zato što vam tad prirodno pada šećer. Pa ništa lepo uzme, neku čokoladicu. I to je to, neku koju volim. Postoje... Ali da nema salmonele. Da nema salmonele, da. Da, pomoguće. Postoje naravno sad neke preporuke, znate, sad mi kad vidimo da neko baš sporo vari šećer, onda damo neke preporuke za čokoladice, ali te preporuke izgledaju, ok, tri dana jedeš ovu, četvrti dan izabereš. Znači imamo slobodu koja ostaje u takvim okvirima da radi dobro za nas. Jer ako bi ja sad svaki dan jela tu čokoladicu koju želim, to je sloboda koja će za mene postati destruktivna. Razumete, jer me urušava taj moj dobar osjećaj povodom ovoga šta radim za sebe. Šta ste me pitali onaj drugi, za zakonitosti, da li treba. To je kao da robujemo formi umjesto suštini. Dakle, potpuno je besmisleno da ja sad odlučim kategorično da budem vegetarijanac ili vegan i da si ja slepo držim te forme. Zašto bih se ja slepo držala te forme? Pre svega, ja da bih postala vegetarijanac ili vegan ili bilo šta, malo da kažemo, drastičnije po pitanju načina ishrane, ja dotle treba da dođem nekim svojim određenim putem. Tako što sam metabolički svoje telo vodila tako da ono može da uzima, da apsorbuje mnogo više energije iz te hrane nego nečiji drugi metabolizam. Ja sa tom istom porcijom hrane, kao taj neko drugi, mogu da apsorbujem ceo obrok i sve što mi je potrebno, ali on ne može. Jer moja creva su dovedena u određeno stanje, njegova nisu, primjera radi. Znači, put do vegetarijanstva, veganstva i tako dalje je smislen, ima svoj smisao. Onda ima bazne misli. Znači, rad na sebi nas dovodi do toga da smo umereniji, odmereniji, da bolje manipulišemo svojim emocijama, da sebi dozvoljavamo da uđemo u svaku emociju, da ona ima trajanje i kraj koji nas vraća u balans. I onda sa tim stalnim ulaskom i prolaskom kroz emocije mi se osjećamo dobro. Ne možemo da posjedujemo nikakve životne probleme koje nisu rešivi. Ja u svakom trenutku imam sebe sa svojim mehanizmom da ulazim, rešavam i izlazim emocije. A rešavanje problema je onda posle neki drugi segment kroz koji dosta drugačije ulazim, dosta drugačije gledam na to. I to je neko bazni način funkcionisanja koji mene navodi da mi je više prija bazna hrana. I tako mi dolazimo do nekog vegetarijanstva, veganstva, do Novaka Đokovića koji je do svoje ishrane došao svojim umnim razvojem i tako dalje. Do njegove autofagije treba stići. Pričali smo već jednom o tome. Treba stići do toga da se apsorbuje ta količina energije, a ne sve drugo je samo preskakanje obroka. Tako da ja sad mogu da imam tako taj neki svoj način života koji imam, a onda jednog dana se probudim i jede mi se meso. Šta treba da radim tog dana? Da sebi ispržim pljeskavicu, dodam negde na pljeskavicu. Nešto sad, ajde da kažem, iz mog iskustva, to nikada ne bude više od tri zalogaja. Ali ta tri zalogaja su za mene nešto bila značajna. Ja vam sad neću pomenuti jednu damu koja je među prvima propagirala vegansku ishranu i propagirala na sva usta i napisala bezbroj kvalitetnih knjiga. Kod nje u frižideru, pošto sam ja, mi se družimo, idemo često na njen plac i tako dalje, kod nje u frižideru uvek stoji kajmak. Dobro. I sad mi smo se šalili smo se sve vremeno i tako dalje. Uvek stoji kajmak. Dakle, to je nešto što ona, naravno ne želi žena da kaže, da ne bi se to pogrešno shvatilo, ali ona kaže, meni se na nekoliko dana prijede. Uzimaju se kaščica kajmaka. Ne sedne ona pa pojede kantu kajmaka. To bi, mislim, neke druge stvari govorilo. Ta kaščica dve kajmaka u tom trenutku su za nju značajne i treba da budu. Tako da, nikada u životu suština ne treba da robuje formi. Rad na sebi iznutra ne treba da robuje radu na sebi spolja. To što svaka inteligentna žena je lepa žena. Svaka žena koja vodi računa o sebi iznutra ima pravo da vodi računa o sebi spolja. Koje teko postavlja ta merila.
ko je taj ko će na osnovu toga da smo mi lepi iz polja da kaže da smo lepi iznutra. Razumete, neko ko procjenjuje iz svojih cipela, to su sad opet neke druge teme za razmišljanje. Naravno, ali dopalo mi se što u čitavoj priči o veganima, vegetarijancima, čuli smo neki potpuno drugačiji odgovor od onoga što bi možda ljudi očekivali, a to je nemojte jesti meso, dobit ćete kancer i tako dalje, a mi smo od vas čuli nešto potpuno drugačije, priču o emocijama, putovanju kroz te emocije, i tako dalje i tako dalje. Možda u ovim vašim izlaganjima će ljudi shvatiti koja je razlika između vas i pojedinih ljudi koji se također nazivaju nutricionistima. Sad ovo moje lično mišljenje, prosto znam vas toliko godina i ljude sa kojima ste radili i od kojih ste učili i kojima ste na neki način i živote promenili. I evo, sami ste dali odgovor na ovo pitanje, tačnije na ova moja izlaganja. Upravo time što na drugačiji način pričate nego što smo to navikli. Eto, kad se pomenu vegetarijanci, vegani, odmah je priča kako meso ne valja i tako dalje i tako dalje. Pa ne, znate, kao što rekoh, ishrana je deo naše ličnosti. Mi moramo da dišemo kroz našu ishranu. Ona je deo naše slobode, ona je jedan bitan deo toga da hranimo ovaj svoj život, da vodimo ovaj svoj život. Čim je meni to nešto, struktura neka na papiru, moram, gledaj, meri, seci, to nije u ljudskoj prirodi i te stvari su neodržive. Kako da vam kažem, one nisu ljubavno održive, nemaju suštinskog smisla. Tako nešto važno kao što je unos hrane u sebe mora da ima svoj neki dublji smisao. Postoje dve stvari koje unosimo s polja, informacije i hranu. Jedno i drugo treba da varimo. I životne informacije se vare isto kao hrana što se vari. Što kaže, težak čovek, ne mogu da ga svarim i tako dalje. Ništa to naši stari nisu uzalo odgovorili. Što se tiče vegetarijanaca i vegana, oni koji se tako jasno deklarišu, uvek imaju svoju neku psihoemocionalnu osnovu. Većina, navešću vam nekoliko tih osnova koje često susrećemo u radu. Većina tih ljudi ne mogu da se izbore sa sopstvenom različitošću. Koje god da je ona. Da li seksualno opredeljenje, da li neki vanvremenski talenat, da li drugačiji sam jednostavno od okoline. Rođen sam u nekom malom mestu, a vidim šire, vidim dalje, dublje, kako god. I onda su to, znate, različiti odbrambeni mehanizmi. Pošto mene već moja okolina odbacuje kao različitog cijelo vreme, e sad ja se iz samo odbrane ponašam drugačije, postajem drugačiji i svojom različitošću namjerno drugima guram prst u oko. A to nije cilj? Apsolutno da nije cilj. To nije ni pravi razlog zbog čega mi menjamo ishranu. Ali se dosta često dešava. Ljudi koji su po svojoj prirodi vegetarijanci i veganci, koji su do toga došli na neki svoj normalan način, vi njih nikada nećete čuti da se tako deklarišu. Oni nemaju potrebe za tim. Oni će, ako sedimo zajedno za ručkom, odabrati mirno ono što žele da pojedu i pojašće to. Kako da vam kažem, nemaju potrebe sad, oni vama objašnjavaju kako je to vaše nije zdravo, ovo je moje zdravo. Razumite, to su neki pogrešni programi zbog kojih su oni... Neki drugi ciljevi, u stvari. Neki drugi, nešto, ta hrana koja je malo drugačija, u stvari ima neku funkciju u njihovom životu. Da ih odvoje od drugih ljudi. Da ih učini da se osjećaju boljima od drugih, pametnijima od drugih, ili da se brane od drugih. Različite su tu neke priče. Ali, na primjer, razgovore sa njima uvek počinjemo na ovu temu, na tome da dosegnemo koji deo svoje duše oni isceljuju takvom kategoričkom ishranom. Možemo mi nju da zadržimo, nije nikakav problem, ali jedne da shvatimo zašto smo mi došli na to mesto. Također biste možda bili iznenađeni koliki broj, odnosno procenat vegetarijanaca i vegana koji svakodnevno srećem u svojoj praksi nemaju adekvatne informacije oko toga šta u toku jednog dana treba da se nađe u njihovom tanjiru. Vrlo su uski po pitanju namirnica i svega onoga što mogu da koriste. A to onda može da odvede u neku bolest.
Naravno, obično se zato i jave, jave kod mene. Primetit ćete, na primjer, jednu zanimljivu stvar kod te kategorije. Da će oni uvek znati da vam daju više informacija o tome šta ne treba da se jede, šta ne sme da se jede, šta nikako ne treba, a ne onih šta je dobro, šta treba, kako treba. Istina. I to je, vi kad to vidite, vi odmah vidite po tome da oni imaju, to je neki stav idem od, s ovom ishranom bežim od, idem od. Znate, tako da, pravi vegetarijanac ili nešto, ajde, ako kažemo, ako tako pravi imamo, lažnika, ako da. Imamo potrebu uopšte da tako se nazovemo, pa nema uopšte potrebe. Ljudima, dobro, ali ajde, ali čovjek koji nekako iz pravih nekih razloga dođe dotle, on uopšte nema tu vrstu potrebe. On pre ima potrebu da diskretno nešto saopšti, da uz to bi vam bilo fino da stavite još ovo jer bi to nešto dobro radilo za vas. Znači nešto blagonaklono, nešto dobro po vas. Da vas pomazi mentalno, a ne da vas iskritikuje. Dobro, imajte ovo, zapamtite ovo. Čini mi se da je mnogo onih koji tako idu okolo i kritikuju i onako tu su da nam kažu ne, to ne radiš dobro, naročito po pitanju ishrane. To nije dobro po njih. Nije dobro po njih. Jojo efekat opet. nije dobro po njih. Tako. E sada, Znate kako kaže, ima jedna mudra izreka, to što vidiš u meni, to si ti. A ja sam ono što u tebi vidim. dobra izreka, ima smisla svakako. Sad će nas možda neke žene kritikovati, pa će reći, dobro, ali recite vi meni kako ja da smršam 3 kilograma, jel postoji, Verice, moram to uvek da pitam, da zadovoljim prosto želju žena, jer kad uđem na Instagram, recimo kad vidim tolike silne reklame, brzo ćete smršati, efekti ovako sjajni i tako dalje. Pomislim da neke žene poručuju te preparate i sve to, bude mi malo žao. I onda imam priliku da pitam nekog ko zna. Hajde malo da ohrabrimo, da ne moramo možda uvek da idemo predaleko u tim nekim. Neko zaista ima problem sa 3 kilograma, jel? Da. Ima rešenje. Prvo da kažemo da treba biti veoma, veoma oprezan sa preparatima za mršavljanje. Postoje i neki konkretni koji naravno iz poštovanja prema vama i vašoj emisiji ja neću pomenuti, ali koji se na primjer odražavaju na izuzetnu bolest bubrega, tako da stvarno treba biti oprezan. Sve ono što smo stekli svojom hranom koju smo unosili, možemo na isti način i da isteknemo. Dobro. Da iznivelišemo, tako da nema opšte potrebe, naročito za tako neki mali broj kilograma. Pa uvek bih posavetovala dobro kombinovanje hrane. Jeste ovo nešto, jeste uvek neko univerzalno pitanje na koje je teško odgovoriti, ali da se malo pojednostavi ishrana. Sad, ako pričamo o postu, za te posne dane smo već rekli kako bi to trebalo da izgleda. Za neke ove druge stvari, ajde da kažemo, ovako neki, da pokušamo da se nadovežemo na našu prethodnu priču pa da kažemo ovako. Ajde neka nam ručak bude tradicionalna trpeza bez hleba, da nam doručak bude vegetarijanski, a večera veganska. znači, dobra kombinacija. Znači doručak vegetarijansko biljno, ali da se može nešto propržiti, da bude toplo, neka proja, šta god, pite, razne. Da nam onda ručak bude tradicionalno, nešto što svi jedu, ali nećemo onda hleb. I da na večera bude vegansko, znači neka salata, ali da uvek imamo sočan, dobar preliv od orašastih plodova, gde ćemo da smućkamo sa nekim začinima, sa maslinama, sa tofu sirom i tako dalje. Tako da, eto nekog univerzalnog pravila. Jel voda ima tu ulogu značajno, ono 3 litre vode dnevno? Ma ne. Mora? Ne. Ma nema, kakva. Kakvi 3 litra dnevno? Šta nas lažu? Bože, šta ja se čitam. Kakve 3 litra dnevno? Nije svaki organizam za to. Neki organizam na to će odgovoriti retenzijom tečnosti. Bez obzira što ćemo moći da pročitamo višak tečnosti, se eliminiše većim unosom tečnosti. Ma ne. Pusti da se organizam izbori sa tom tečnošću. Dakle, dok ne izbacimo tu tečnost, treba da normalno pijemo vodu kada smo žedni.
Najviši utrošak vode se dešava kroz metabolizam, naravno da stavimo sa strane visoke temperature i fizičke aktivnosti i tako dalje. Ali ako ovako govorimo o nekom standardnom funkcionisanju, metabolizam najviše troši vodu. Dakle, ako se mi hranimo metabolički ispravno, nemamo uopšte toliku potrebu za vodom. Pre svega sveže voće i povrće već sadrži tu strukturiranu vodu. Nema potrebe. Ja već kroz ove naše večere koje smo primere radi naveli sam već unela čašu vode. Dakle, nemam uopšte potrebu za preterivanje sa vodom. To je potpuno jedna stvar koja je prenaglašena. Naravno da treba da pijemo vodu, to je skroz u redu, ali sad koja je ta mera? Ništa van one koje nam prija. Lepo je, na primjer, imati naviku da 15 minuta pre jela popijemo vodu. Pa onda kada smo kući, imamo priliku, jel da ne nosamo sa sobom, nego da gledamo nešto životno praktično, kada smo kući, da onda u tu jednu čašu vode sipamo 5, 6, 7 kapi, koprivnih kapi za unutrašnju upotrebu, primjera radi, ili pola ceđenog limuna, ali sada sam pre za koprivu, gledajući nešto poslednje vreme ove naše slike, ovih naših sugrađana. Znači, gvožđe nam treba i kopriva je dobra za raspoloženje, za stimulisanje metabolizma, štitne žlezde, tako da neka bude kopriva za ovaj susret. A onda pre ručka i pre večere, obično neka voda koja nam je pri ruci, ako nismo kući da sipnemo tu malo ovih koprivnih kapi, neka bude 15 minuta pre jela 2 ili 3 decilitra vode. Molim lepo, sve ostalo ako sam žedna popiću. Nema potrebe ako ispravno metabolički se hranimo. Ali ako ja, znate, jedem fast food koji u sebi ima slatko, slano, hrskavo, hemiju, različite efekte koji treba da poremete moj centar za sitost, za apetit i za glad, pa meni litar vode uz taj obrok neće biti dovoljan. Čim se ja hranim tako da uz vodu ili posle vode imam potrebu da popijem 3 čaše vode, obrok nije dobar. Nije problem voda, problem je obrok. Unos vode je vrlo jednostavan. Dobro, i ovo je jedan dobar savjet. Pa setite se naših starih kako su išli po vodu pa su nosili 2 kanistera, 10 litara vode za cijelu porodicu. Nisu išli nosili buriće. 3 litra dnevno. Razume? Nisu. Dobro. Nekako uvek se vraćamo na taj početak, sećamo se kako je to nekada bilo, uz neke primese ovih malo modernijih, tih nekih začina recimo. I tako, mada i to je sve nekada bilo. Tako da, kako da možda ne. Povratak prirodi, jel? Apsolutno. Ta naša prisećanja i na to kako su živjeli naši stari su značajna i istinita baš zato što su oni živjeli u skladu sa prirodom. Jer su znali da osluškuju prirodu i da uzimaju ono što im ona danas daje. Sve to što im je priroda davala je zapravo nas negde vraća u balans. Samo što mi više maslačak ne zovemo maslačak nego rukola, ali iste su te stvari. Da. Ima toga još. Ostavit ćemo nešto i za naš naredni susret. Mi smo već dogovorile temu zbog koje ćemo se videti još jednom. Veoma interesantno i mislim da će mnoge zanimati. Hvala Verice na izdvojenom vremenu. Molim na ovom govoru iz duše, čini mi se. Onako baš lepi savjeti. Nikad vas ne pitam gde ljudi mogu da vas nađu, kako da vas kontaktiraju. Imate društvene mreže, sajt. Pa dobro, hvala vam na ovom pitanju i dozvolite mi da ja odgovorim na sljedeći način, da nijedan susret nije slučajan. I ako bilo ko poželi da se sretnemo, naći će način. Naći će način. O, to je odgovor. Jeste. Dobro. Hvala Verice na izdvojenom vremenu. Hvala vama, ja sam uživala kao i uvek. Hvala. Poštovani gledalci, i vama jedno veliko hvala. Do narednog susreta, mi vam želimo kao i uvek dobro zdravlje.